dugo se nisam videla sa njima, kaže, ovde nije bio 7 godina, ali znate odlično i ko je on i šta radi. Veliko mi je zadovoljstvo da ćemo danas zajedno prelistati i štampu. Čovjek koji je apsolutno upoznat u sve što se dešava na estradi. Mnogi njegove tekstove zapravo i čitate i on je prvi koji ih najčešće i napiše. Uvijek u pravo vreme na pravom mestu, a tako je i danas. Goran Duljančević, dobar dan i dobrodošao, Gorane. Dobar dan, Sanja. Evo, pa evo, 7 godina je prošlo. 2014. bila. Ja mislim kad sam posljednji put bio ovdje. Šta si to rekao, pa te više nisu pozvali? Pa znaš kako, ja nešto, nisam poput mojih kolega da volim da se nešto guram, trpam po emisijama. Nekako je to meni opterećujuće. I sama ova strana moja koju radim je onako pritisak za mene i svi ti ljudi koje kontaktiram svakodnevno, radim za dnevnu novinu. Tako da bi mi ovo bilo još veći pritisak, opterećenje, tako da ja to baš nisam baš za to da se stalno negde muvam. Lepo je videti te i čuti te, tako da molim te, promeni to. Također, i volim ovu vašu kuću, obožavam i nekako smo svi rasli uz Grand pre televizije, pa sad ponovo, tako da baš cenim vašu kuću. S obzirom da je petak i ja volim kad dođu novinari da kažem to su estradni analitič, ti ćeš biti u ulozi toga, ali hajde pre nego što prelistamo štampu i šta sam ja izdvojila, pa ćemo zajedno i prokomentarisati, da kažeš mi šta je po tvojom mišljenju obeležilo ovu nedelju. Po mom mišljenju, evo sad smo gledali baš prilog od vas, bila je Nedina promocija. Nekako čini mi se da je negdje vratila onaj glamur koji fali našoj estradi. Nekako se sve to izgubilo, pevači se ne trude, niko ne želi da ulaže u te stvari. Evo videli ste, došla je Bentleyem, napravila je spektakl za novinare, za medije, za publiku, zakrčila saobraćaj u Beogradu. Tako da, eto, krenula su dešavanja, to je moj utisak nedelje. Nekako imali smo cele nedelje neke promocije, dešavanja, koncerte, nastupe. To je falilo. Zvezde Granda, nikad nije kasno. Zvezde Granda, nikad nije kasno. Nastupi po beogradskim splavovima su krenuli nenormalno. Tako da radujem se što je sve počelo ponovno. Počelo i počelo je da živi. Nekako leto je došlo i proživeli smo. Koliko dugo si ti u novinarstvu, Gorane? Evo, ja sad kad sam dolazio kod tebe, Boga mi računam, skoro, evo, sljedeće godine će biti 15 godina. 15 godina? Ravno 15 godina. Imam 35, da ljudi pomisle da imam možda mnogo više. Krenuo sam jako rano da se bavim ovim poslom. I šta možeš da mi kažeš, kakva je estrada za saradnju? Promenilo se sve. Od tog perioda kad sam ja počeo, mnogo toga se promenilo. Promenila su se lica, promenile su se ono što ljudi žele da čitaju. Nametnuli su se reality. Kad sam ja krenuo, tu su bila 2 reality ili jedan. Sad ih ima mnogo više. Evo i ti si mi spremila čak ono što je vezano za reality. Tako da sve se negde promenilo. Ranije se mijenjalo na 5 godina, sad se mijenja na... A koliko su se promenili oni ljudi koji su tada počinjali svoju karijeru, pa evo sada... su, ne znam, zvezde, jesu li se i oni promenili? Pa znaš kako, zvezde polako su prave istinske zvezde, polako gube interesovanje za bilo kakvo pojavljivanje u novinama i u medijima, to sam primijetio. Prosto potisnuti svim onim što dolazi iz realitija, ne žele da se provlače sa njima. Ajde, evo sada, dok govorimo i vidimo vest, zapravo, reality programi su oko nas. Jeste. I kao prvu vest, izdvojila sam Ša, potpuno promenio ploču, tvrdi da mu je sa Ivanom nikada nije bilo dosadno u braku, a o Tari priča, ne mogu da kažem sve najgore, ali prosto šta se sve dešava, da je Ivana sada bila uzbudljiva, da je sve to bilo kako treba. Kako ti procenjuješ čitavu tu situaciju i da su to stvarno vesti? Ovo je samo jedna od vesti i tema iz realitija. Apsolutno ih je najviše. Najviše, najviše. Pa znaš kako, evo, prvo da prokomentarišem tu njegovu promenu, to želiš? Da. Pa znaš kako, ja mislim da ceo taj svet unutra gde se oni nalaze prosto izgube kontrolu, osjećaj. Nije da mislim, nego to je zaista tako. I oni zaborave da postoji svet napolju, da ih neko gleda napolju, da ih neko čeka napolju. Imali smo takve situacije gde zaista ne možemo da poveramo da neko radi neke stvari, a da nije svestan da ga publika gleda, da ga kamere snimaju. Znači oni su potpuno, ja mislim, u nekom svetu koji se tamo nalazi. Mislim da je ta distanca učinila svoje. On je bio sa tom partnerkom koja ga razdvojila od žene, da kažemo tako. I sada ima vremena da razmisli kada ona nije prisutna, negde je razmišljao, pa su mu pustili slike, snimke, kako je to bilo. I onda jednostavno imao je dosta vremena da razmisli da je napravio grešku. Jel misliš da je to opravdanje zato što oni izgube kompas da tu kamere postoje? Znači on se pokazao kakav jeste, jel?
Pa sad, možda se pokazao kakav jeste, a možda i reality izvuko nešto od njega što do sada nije možda znao da postoji u njemu. Ja mislim da oni nisu svesni šta se to dešava sa njima, kakve su to psihičke igre. Tako da nisam baš siguran da je on takav kakav je predstavljen. Jednostavno, reality može da napravi nešto što do sada niste znali o sebi ili znaš i sama, mislim. Da li onda možemo shvatiti da reality su postali platforma za proveravanje braka i ko će ući, da li će prevariti ženu? Svaki non-stop, tu smo imali nekoliko i Janjuš, je li tako, prošle ili pretprošle, ne znam, sezone, pa i Kristijan ove sezone. Prva sezona, najčuvenija prevara. Najčuvenija, sve je krenulo od njih. To je prva sezona bila. Pa ja mislim da je to samo dobra provera da li ste imali dobar brak ili uspešan brak. Ne može to tako da pukne ako vi imate, ako je to bilo dobro i savršeno pre realitija. Zaista ne mogu da, to ne može da se desi. A gde će bolje da se proveri nego kada kamere sve snimaju i svi gledaju? Pa mislim, naravno. Tako da imali smo tamo i izuzetnih primjera brakova gde partneri nisu pravili gluposti. Ima ih i sada, ima ih i dalje. Tako da to je samo, svi su oni negde isticali negde nakon tih prevara da se škripela je u braku, nije bilo dobro. Znači, kako odjednom? Sve je super savršeno, znači da ipak to nije bilo kako treba. Jel pratiš ti reality? Ko ti je, moraš i zbog posla, pretpostavljam. Da. Ali ko ti je tamo najinteresantniji, najistrajniji u toj, da uživa tu titulu reality igrača? To se tako kaže, je li tako? Pa znaš kako, ja pratim to od starta i pratim i sada i Zadrugu, sad ću skoro i finale. Ne mogu da kažem da sad nekog tu favorizujem. To je sve od situacije do situacije. Ko se kako pokaže u kom momentu. Tako da ja to zaista posmatram samo kroz posao i verujem da ne moram da pratim zbog posla, da nikada ne bi upalio to da gledam. Ajde, idemo na drugu vest. Policija momentalno reagovala, polugovala Teodora Džehverović i njene plesačice uhvaćene na sred ulice kako šetaju u kupaćim kostimima. Srbija Biz, je li tako? Srbija Showbiz, da. Srbija Showbiz na Instagramu je profil koji ti uređuješ. Jest. I tamo sam videla zapravo snimak koji ne dešava se ovde, već posjetile su pumpu, je li? Tako su šetale. Kako ti posmatraš ovo? Kako mi da shvatimo? Pa ja ne mogu da kažem da sam šokiran, zato što ja mislim da je ovo bilo snimanje nekog spota. I ta pumpa je bila deo spota? Mislim da je i pumpa bila, možda i nije, ali opet ne šokiram se toliko, nije to sad nešto strašno, to je žensko telo, devojka u kupaćem kostimu, devojke izgledaju super, hvala Bogu, pa nismo dobili neku vest da su napadnute, ne daj Bože, nešto slično tome. Možemo, dobro da nije veće zlo, što bi rekli. Apsolutno, sad, to ti samo pokazuje koliko je strada zapravo otišla u nekom pravcu koji nije baš pohvalan. Evo, ljudi to komentarišu, ima oni koji podržavaju, koji ne, ali ona je snimala spot, znači u takvom izdanju će biti u spotu. Znači, traži se, to se traži, da li publika to želi da vidi, da li oni to nameću, to je sad pitanje, ali to je sa snimanja spota. Tako da, mislim, policija je odradila svoje, očigledno da je intervenisala. Policija nije, čekaj, je li policija deo? Policija nije deo spota, koliko sam ne mogao da zaključim. Tako da, i to upadanje na pumpu i sve to. Vidim da ljudi to osuđuju, na mom profilu konkretno mogu da vidim salvu komentara koji su užasni i onda dođete do toga da njen spot izađe da ima ne znam koliko miliona pregleda, to vrte u nedogled. Sad, ko je tu u pravu? Mislim, oni koji snimaju takve spotove, publika koja kritikuje pa onda sve to podrži. Tako je. Ne znam, to je... Zbunjeni smo. Zagonetka. Da, zbunjeni smo. Neko ko voli da intrigira, a bavi se našim poslom, tako da kažem, jeste Jovana Jeremić. Ponovo je šokirala javnost, to je takođe naslov. Izjavila je da žene koje nose široku garderobu su isfrustrirane. Ona je, ajde sada ćemo videti taj isto naslov, pozirala je u salonu kod svoje šnajderke. Ali evo, šta misliš ti o Jovani Jeremić? Pa ja moram da priznam da sam baš kod nje gostovao kada se tek pojavila na Happy-u, kada je počela da radi emisiju, zvala me u goste i bio mi je izazov da gostim kod nje, zato što odmah sam joj rekao u startu da mi se izdvojila od mase ovih karikatura, da kažem, koje su se pojavile po televizijama, jer imamo stvarno toliko pojava koje niti harizme, niti inteligencije, niti bilo čega i vidimo ih na nekim televizijama u udarnim terminima gde zauzimaju ono ogromne, na nacionalnim frekvencijama, bez ikakvog znanja, bez ičega, znači, počući neke veze, očigledno su radile svoje. A što se tiče Jovana, ona je mučila, mislim, radila je
godinama i pojavljivala se u magazinu i postavljala pitanja i nije ona od juče na televiziji. To je samo rezultat njenog mukotrpnog rada. Što se tiče ovih izjava, mislim da nije ona baš ozbiljna u tome što tako nešto izjavi, pa sad evo što su ovo sad izvukli. Ja ne znam, nisam pročitao intervju da mogu da tvrdim da je ona zaista. Možda je to kontekst. Da. Pa ja kao novinar znam. Napisala da voli usku odeću, ali se i dotakla žena koja nose široku ispod te fotografije da su isfrustrirane. Mora biti da je toga dana stala na žulj neka žena isfrustrirana, a nosila je široku odeću. Upravo to, jer ja drugačije ne mogu to da protumačim. Jel smatraš da je legitimno, sigurno jeste, ali da li je odgovorno i da voditelji sada svakakve klipove rade. Eto, Jovana Jeremić koja je koliko puta džuskala, pa vidimo i druge voditeljke koje džuskaju tako kao da su u izlasku. Kako ti gledaš na to? Pa, znaš kako, evo, sad sam ti malo pre baš rekao da je ona jedino lice koje se pojavilo da kažete da si izdvojila. Da si izdvojila. Ima tu lucidnost, igra igru, zna kako da ubode nerv. Jednostavno, niko nije ravnodušan na nju. Ona se mnogo čita, mnogo se traži. Komentari su ovakvi, onakvi. Ne treba da se osvrće na komentare. Dok god ona napreduje u tome i nekako ide uzlaznom putanjom. A što se tiče tih klipova, pa dobro, to je spontano kod nje. Ja mislim da to samo spontano izađe. A malo pre sam ti rekao baš za ta lica da prosto ne mogu da verujem da su negde pravi ljudi potisnuti. Evo, ja radim jako dugo i znam mnogo mojih kolega koji su temeljni u svom poslu, koji jako dobro rade, znaju tematiku, sve drže u malom prstu i imate pojavu nekih koji prosto ne znam šta traže uopšte u medijima. I to, ja mislim, ono samo žele da budu negde, da pripadaju negde, da budu deo javnog sveta. I onda dođu, evo, imali smo sad Nedinu promociju, dođu i pitaju je kad će novi album, a žena promoviše novi album. Jel možeš da veruješ? Ne. Eto, ja sam imao prilike to da vidim. Da, da, da. Ili ne znam. Jezivo. Jezivo. Šta je Neda odgovorila? Molim te. Kako se... Pa mislim... A kažu nema glupih pitanja. Pa eto, baš ništa, žena je bila iznenađena. Pa neće skoro. Nešto prilike tako. To im se stalno dešava. Ja ne mogu da verujem da se neko ne uputi prosto u ličnost kojom radi. Pa dobro, ali uputio se sigurno da odlazi na promociju novih pesama. Da će da se slika, da će da... Pa ne, pa čak ni to ne znaju, osnovno ne znaju. Ja imao sam jedan primjer da sam gledao, neću da imenujem, emisiju koja je najavljivana kao veliki boom na našim televizijama i onda dođe jedna od većih vodećih zvezda koja, ne znam, da zviždi, izazvala bi pažnju i osoba ništa ne iskoristi od nje. Jednostavno nismo imali ništa, ni za naslov, ni prosto pukla gledanost. Tako da sebe zamišljam u toj situaciji da prosto, evo sad si rekli reality likovi, ja se čak i za njih spremam. Sigurna sam. Razumeš? Tako da mi je to, šokiran sam i jednostavno onda dođemo u situaciju da se čak i novinari nekako povlače pod tim novim pojavama. Evo, sad smo bili na događajima koji su počeli. Ti ne možeš da veraš da tamo ima sada više od 20 i TV ekipa i redakcije. Ja te ljude, evo, prvi put vidim. Neke od njih. Da, razumem. Nekako smo mi bili ekipa na terenu. Apsolutno. I znao si ko je, ko dolazi iz koje redakcije. Sad, danas su u jednoj, sutra u drugoj. To menjaju olako. Tako da mi je to nekako sve novo za mene. Ajde, komentarisat ćemo još malo tu temu. Vrlo je interesantna, ali vrlo interesantno i ovo. Za 90 minuta zarade 15.000 evra i bave se zapravo koliko ko zarađuje. Džala i Buba za dva bloka od po 45 minuta zarade 15.000, Aco Pejović sa 10.000 na 12. Saša Matić isto tako nešto oko 10. Koliko mi možemo da mislimo pod broj 1 da su to istinite informacije i proverene, a druga stvar, da li je to pristojno? Pa evo, ja kad čujem te stvarno, kad mi kaže te cifre, to stvarno zvuči nešto nenormalno, ali opet razmišljam, ako može da im prođe kod tih vlasnika koji prihvate tu cifru, onda treba još više da uzimaju. Jeste, nije pristojno da to izlazi, ali to je negdje isplivalo. Mislila sam samo na pristojnost da se piše o tome, a sad ko će koliko zarađuje njegova stvar. Naravno, jeste da to za sve nas koji radimo za neki, ajde da kažeš, normalan novac, i to zvuči stvarno mnogo, ali eto, onaj ko je spreman da da
treba da im uzmu još toliko. Ali mislim da mnogi prepumpavaju te cifre. Evo, svedoci smo, bio je neki klip, baš se pojavio na... I ja sam stavio na svoju stranicu, pevačica Granda Teja Tairović, pevala je negde. Jeste. Ne znam da si odgledala. Jesam. I sad ima jedan deo gde oni bacaju novac svuda oko nje, to sve leti na sve strane. I sad neko ko ne odgleda klip do kraja pomisli, ah, to će ona sve da skupi u svoj džepić i uzela je 15-20 hiljada. I onda vidite na kraju klipa da dolazi muškarac, jedan od članova porodice Slavlja, koji to sve pokupi sa poda. Ali možda je on njoj pokupio da bi joj posle dao? To je, ja mislim, ono, ajde da se pokažemo. Znaš, kao, čak sam negde čuo, ne znam koliko je tačna informacija, kada su romske svadbe u pitanju, to sam čuo baš od pevača, da oni imaju dogovor da sve to tako izgleda. Oni dogovore cifru, naravno, koja će biti isplaćena. I sve ono što vidiš, ono kićenje, sve je to za kamere, za slikanje, da to deluje, pokazali se da oni to sve na kraju vraćaju. Sve na kraju vraćaju, sav novac vraćaju. Da, tako sam čuo i od pevača koji su iskusni, koji rade, da sve to što je tako nakićeno, što vidiš od, ne znam, nija, da dobili 100 hiljada, ne znam nija koliko, da je to dogovor da to izgleda tako. Možda je nekad bilo, 90-ih, da oni su dobijali taj novac zaista. A zašto pevači pristaju na to? Da se snimaju, da izgleda, možda im raste tako cena? Raste im cena. Raste im cena i ni ta cifra koju su uzeli, koja je fiksna, nije uopšte mala. Tako da, ima sve svoje. Pa, mislim, danas možete sve da lažirate. Sve je fejk, sve što plasiraju na društvenim mrežama je fejk. Znajući ovaj posao, znajući estradu, znajući ljude, njihove živote i van tog sveta Instagrama, TV kamera, onda znate da je puno toga lažno. Da. Ajde da vidimo još jednu vest pa da pričam sa tom koliko su ljudi svesni i koliko laži ima oko nas. Milica Dabović nalazi se ponovo na stranicama raznih portala. Naime, na društvenim mrežama pojavio se Instagram profil na kome se tvrdi da je košarkašica Milica Dabović eskort devojka. Ona je odmah pozvala sve svoje pratioce da prijave ovaj lažni profil, a za Blic je progovorila o neprijatnostima koje je doživjela jer je neko očigledno hteo da diskredituje. Ona kaže da je pokrenula svoju modnu liniju, da uskoro kreće kamp koji drži, da radi sa decom i da udaraju na osobu koja vodi sasvim normalan život. Jel stičeš utisak da je ona zaista nekako često na udaru? I raznih komentara i tako da je ona uvek žrtva? Ili ima tu dima, ima i vatre? Pa ja ne znam šta bih ti rekao. Ja cenim ono njeno prethodno što je radila, čime se bavila, svi ti rezultati, ali mislim da je nekako previše i sama zagazila u taj svet estrade na neki pogrešan način. Ne znam da li radi svesno, ne verujem da radi svesno, ali nekako mnogo skandala je oko nje i mnogo previše i prosto ne mogu da verujem da se to dešava samo od sebe i slučajno. Možete vidjeti njene golišave fotke i te neke ljude s kojima je ono, s kojima se slika i s kojima se druži. Sve to nekako, mislim da je previše zašla u taj neki, zagrebala u taj neki loš deo estrade i da želi da postane deo toga. Neću da kažem da ona to svesno radi, neću da podržim ovo što je se desilo s ovim profilom, daleko bilo, ali mislim da ona treba da zakoči. Jer prosto neko koji sada vidi od tih mlađih generacija nikada neće to povezati sa sportom koji se bavila. Reći će, Bože, ma prosti starleta ili nešto slično tome. Zaista, neće imati utisak čime se žena bavila. Da, i vrlo uspešna. Vrlo, vrlo uspešna. Znači, zagazila je u nešto što se meni uopšte ne dopada. Jedan deo, onako, da li je nju to povuklo, pa ona to vidi da to nekako ide, da se piše, da se plasira. Ili jednostavno to se slučajno dešava, nije ni to isključeno, imate ljude koji privlače takve stvari. Ali meni se ne dopada taj način na koji ona sada sebe plasira i nakon svega toga što je uradila, nekako trebala da zadrži dostojanstvo i da negde ostane dosled na sebi. Tako da mi se ne dopada. Imali smo primer, izvini, kad si rekla ovi lažni profili i to, pre par godina jedna naša, neću da imenujem, poznata, baš poznata, svetski poznata manekenka, isto se pojavio takav profil da je eskort dama negde, da li je bila Barcelona ili tako nešto. I mi smo to iščačkali, pustili i ona je napravila haos, poludela je zbog toga. Kako smo mi to smeli da pustimo, da ne pozovemo nju, mi smo zvali za izjavu naravno. Onda je čak dobila i podršku od Marića na Happy televiziji, ako sam da spomenem. I sve je to poprimilo neki epilog, kao da smo mi sad to, ne znam, mi plasirali, mi pustili, mi jednostavno, eto, do nas je došla ta informacija. Ali, znate kako, čim vidite takvu reakciju, znate da ste zagrebali u nešto što možda i nije baš
da kažete, virtuelno i neko plasirao ko je želeo zlo. Da. Tako da, eto, i evo sad se nju desilo isto. I za nju se desilo isto. Ali ako pratite, prosto, ona ide tom putanjom da privlači takve stvari. Vidite kakve su fotke, kakve su objave na njenom Instagramu. Ali nisu samo njoj takve fotografije. Nisu samo njoj, ali ona nije pevačica, ona nije starleta, ona nije... Ona zapravo i nije deo estrade. A jeste zapravo. A jeste jer je upala u ceo taj koš sa svim svojim. Šta, kad kažeš deo estrade, šta estrada sa sobom nosi prema tvojom mišljenju? Pa evo, to je sve, estrada nosi sve ovo što smo sada nabrojali. Da prosto pazite kako se ponašate, kako se plasirate. Nećete vidjeti prave, istinske zvezde u nekim situacijama koje su neprimerene. Tako da ovo sve što, sad je sve postalo deo estrade, reality. Nekada si, kada kažete estrada, estradna scena, znalo se da je to svet glume, svet muzike. I nije bilo tu da se tu mešalo sve. Sad je to jedan koš, da kažete, jedna onako kanta gde ima svega. I svako sebe nazove delom estrade. Ja sam estrada, ne znam, imate ove reality likove koji snime jednu pesmu i onda nazivaju nekoga koji je 20 godina u poslu, kažu koleginica, kolega, barabar. To je meni potrebno. Ne ide. Prosto ne ide. Ali dobro, eto, neko to i dopusti. Imate primjer oni koji se i druže sa njima i koji se slikaju sa njima. Idu linijom manjeg otpora i jednostavno svesni su da će tako da se više provuku kroz medije. Taj neko iz reality je trenutno popularan, ali ga neće biti za 2-3 meseca. Pa jedino ako ga opet ne budemo uvidjeli. Ako opet ne uđe, ulaze na... Ne, onda vidimo da se ponavljaju. Sa kim pamtiš intervju da ti je bio strašno neugodan? Pokušavam da se setim, ali bilo je situacija gde su ljudi, bilo je situacija gde su mi ljudi čak tražili da brišem. U vreme kad sam počinjao, bile su one trake, diktafon, to smo stalno nosili. Evo, setit ću se. Mislim, ona više nije među živima, Dona Ares. Imali smo intervju veliki, radili smo, došla da primi neku nagradu u Beograd. I sad ja sam nju nekako uhvatio u mašinu, nije ona to očekivala da će to tako biti. I ona me baš molila da to izbrišem sve što smo snimili. A zbog čega? Pa eto, kao ja sam nju, da kažem, žargonski navuko, ona to nije htjela da kaže. A šta? Ona je mene jurila po toj diskoteci da mi to obrišemo. Ti ćeš to da pustiš, ja to nisam tako mislila, ti si to izvuko iz mene. I tako me jurila sa onim diktafonom, a ja sve vreme trčim i sakrivam se. To je bila vrlo, vrlo neprijatna situacija i na kraju nisam pustio. Ipak je to, da kažem, žensko i bio sam džentlmen, nisam pustio intervju. Imam ga i dalje na traci kod kuće, verovala ili ne. Prozivala je neka imena tu, onako jača, da li neko zna da peva, da li ne zna da peva i tako dalje. Imenovala je, znači to je zapravo bio problem. Ali ona i ja smo kasnije postali veliki prijatelji, tako da ovo je to. Lepo je setiti se tih stvari. Lepo je setiti se i nje. Jeste, jeste. Fantastična, dobar čovek, pravi umetnik i mislim jedan od retkih iz redova umetnika koji polako ponestaju, reklo bi se. Hvala ti najlepše što si izdvojio vreme i došao da zajedno komentarišemo, to jest da ti komentarišeš ove naslove i hvala ti još jedan na gostovanju. Nemoj da prođe 7 godina, vidimo se uskoro. Hvala tebi puno i pozdrav za publiku Grand Televizije. Hvala. Idemo, nastavimo dalje sa našom emisijom. Slušamo pesmu jednu lepu, jako lepu.